U današnjoj epizodi odgovaramo pitanje da li će AI zamijeniti programere i zašto hoće. Pozdrav ljudi, dobrodošli u novu epizodu netokracijenog Office Talks podcasta. Moje ime je Marko Crnjanski, a u današnjoj epizodi pričamo o tome hoće li veštačka inteligencija zameniti programere i hoće li programiranje biti nekako totalno promenjeno i drugačije. Da li će se promeniti potreba za programerima ili će se njihova uloga promeniti? Da. Sa mnom su Marko i Anastasija, pa bih evo voleo da, imali smo niz tekstova na netokraciji upravo na tu temu, pa bih voleo da evo ovu epizodu posvetimo tome. Anastasija, govorimo baš dosta o AI-u i dosta se govori i na Twitteru i na Redditu, baš se priča koliko AI vremenom nekako prosto napreduje i menja, automatizuje neke stvari u programiranju. Šta pa nije samo programiranje, mislim da ćemo pričati nekim drugim. I u dizajnu, da. Pa mislim, ti si novinar, tebe će sigurno da zameni. Pa pitanje trenutka, da. Da, ja sam da više puta rekao, znači, hvala Bogu, dosta dobro vođiš, sad malo teže dobiti u licencu za taksi. Ta, jeste, naš, da. Naš, kargo je sumljiv, naš, dobro, smisli nešto drugo. Ali s obzirom da vozači odlaze odavde, pazi, meni se otvara tržište. Pa to jeste, ako zašto vođeš kamion? Ja sam. Pa položit ću, šta, mora se uložiti u svaki biznis, tako da. Mene ne brine da li će me zameniti, nego kad će da ustane i da mi se osveti za sve što sam uradila, razumeš, kao Terminator neka priča. Da, da. Ne, pa mi smo negde, mi smo negde i radili prvu epizodu, na smo bili baš kad smo radili, prošle godine, ja bih to rekla, već prošle više godine i pa dana kad pričali sigurno, prvi put da. U AI-u, ali se tad negdje dosta se promijenilo. Možda jer se mi nekako pokrijamo taj stvari oko deva, IT-a, marketinga i kažem nekih savremenih tehnologija, pa smo pričali o tome šta će da se promeni. E sad, ja sam čuo neka i promijenjena mišljenja, a koji ljudi pričaju, bili smo na raznim svjetskim konferencijama, dok imamo i domaći ljudi koji se bavaju kao, ma ne, šanse da nas zamijeni. E sad mislim da ste negde na pola. To bi ja rekao da je... Pa istina svakako jeste negde na pola, s tim što mi moramo da uzmemo u obzir to da tehnologija nepokolebljivo napreduje i da ne možeš da staneš na put tome, mislim, kada pogledaš unazad. To je nešto što uvek pokrenem kada pričam o AI-u. Pisaću mašinu je zamenio komp. Fiksni telefon je zamenio mobilni telefon. Da. Ali da li je ta tehnologija zamenila ljudsko dejstvo? Nije. Nije, da. Ko kontroliše tehnologiju? Tako da mislim da može, da će neke profesije svakako biti ugrožene, to smo i pokazali, mislim, to su neki pešački poslovi, to su neke... Da, kao da su prevodili, da, osim novina. Prevođenje, ljudi moji, pa mislim, znači, meni ChatGPT se živo prevodi u fazonu. Pre 10 godina su ljudi bili u fazonu, upiši neki jezik, svakako ćeš engleski, moći... ima posla, da, svakako sigurno. Ćeš moći da imaš zanat u rukama, veruj mi. Da. Kome treba sada prevodilac? Mislim, ne želim da budem... Ma da i gramar je dosta dobro radi, nisam u ChatGPT gramar. Pa to kada, ta sinestezija svih tih alata, znači ti imaš... Delo me kao kad su pitali ovo kako se desni igricu, si čuo novu reč, omaš. Ko je bajo? nemojte tako, ipak sam ja filolog. Da, to je tačno. To je istina, ali... Profesor doktor. Profesor doktor. U svakom slučaju, svi ti alati kada se spoje ti imaš stvarno ludilo jezičke alate, znači ChatGPT, Google Translate. Google Translate je bio... A mislim da je taj LLM možda su najviše otišlo, mislim. Yes. I najviše se možda radi na tome. Mislim na da Google Translate baš super primjer machine learninga, koliko je napredovao ono, s integracijom AI generalno, koliko je bio, da kažem, nepismen na početku. Ja, jeste, baš je bilo. Ja, nepismen, sada je toliko precizan. Krstarica, prevodilac, jedno vrijeme bio bolji od Google Translate-a zato što nije bio treniran na srpskom jeziku. Ti sedješ tih, kad pričamo o toj krstarici, onih četova na krstarici. Ne, nisam. To je mene preskočilo, ja sam mlađa generacija, ali znam da su ljudi gledali na mislim, tome. Mislim, ja sećam toga, davno je to bilo možda. Ma, to je Facebook pre Facebooka. Da. Ne, da MSN je bio Facebook pre Facebooka. Sada se sjećam MSN na ti. Da. A mislim, ja se sjećam, ali to mislim da je generacija prije nas koristila. Jeste, kad sam bila baš mala, to mi je bilo zabavno, bile su one neke opcije da zatreseš prozor, da šalješ one neke cool emoji i to, ali mislim, ja to nisam koristila više za zezanje. Ali, zašto smo ovu
priču o jeziku počeli, zato što možemo na taj način da ilustrujemo i kada je reč o programiranju, jer to si naveo kao temu današnjeg razgovora. Isto ti neki poslovi koji su, tako da kažem, sintaksički i koji imaju u svojoj osnovi neko ponavljanje, pisanje nekih karaktera, mislim da oni u biti mogu biti ne baš zamenjeni, ali uprošćeni. Mislim, na primjer, evo imamo sada da ovi AI alati, na primjer, ti napišeš deo koda, on će ti ga završiti. Da, recimo te priče, razumeš? Tako da, testiranje. Isto tako, ali opet s druge strane, to je još uvek u začeću. Da, ne možeš da se kuneš u njega. Mislim da je one stvari koje on može da automatizuje, to jeste neki automatsko generisanje koda, otkrivanje grešaka, a čak i neko pojednostavljanje dizajna, međutim, za neke kompleksne proizvode, nisam siguran da on može samo to da radi. Da. Međutim, ono što možemo vidjeti vrlo često na Twitteru, da sad ljudi pokušavaju, ono kao da se čeka ko će da on napravi 1 billion company sa jednim čovjekom i AI-om. Znači, ono, da li ćeš moći, a naravno, da bi ti to radio, tebi je potrebno ogromno znanje o programiranju, iz raznih oblasti. Kako je, product designu, produktu, razvoju proizvoda i svemu, da bi to uspio da dođeš do toga. E, to je sad. E, sad. Glavna stvar je kad, zašto mi stavili ono kao programerčinu, a ja ćete zameniti, iz prostog razloga što su ljudi uvek, kad im tako nešto kažeš, nebitno, kao što kažem, cijensko i zameniti ovog AI, utisuje kao, aha, ma neće mene da zameni. Znači ono, ma neće sigurno, šta lupetaš, ja sam njemu, dajem komande, ja dajem ovo, ja dajem ono. E, i onda ja sam slušao, na Shiftu je baš bio ovaj Kice, a i nekim raznim konferencijama, gdje on imao predavanje koje se baš pisalo o tome, on kaže da on dosta nije, on je u fazonu dosta pesimista i on je u fazonu kao zamijenit će nas. I on je dao mnogo brže nego što mi mislimo i šta mi možemo da uradimo da nas ne zameni. Kako da ostanemo relevantni. I on je imao to predavanje koje pokazao koliko je, na primjer, onaj, ne znam, kako izgleda, gledali ste ono koji su izbacivali da ti može da napraviti, da ti AI generiše video. Znači ono bukvalo, ono, ili kako će, ti imaš situaciju da AI u roku 3 godine ili 2 godine, koliko je najbolji razmak, to su prve promptovi koji su dani da se napravi video i danas, samo, ne znam, 2 godine, to je nebo i zemlja. Da. I ti onda imaš situaciju, ne samo tu, hoće da zameni kinematografiju, hoćeš ti moći da kažeš, ne znam, hoće zameniti podcast, znači da ti daš prompt, ajde napravi video ili podcast, 3 ljudi, ne znam, usede u Srbiji, ne mora u Srbiji, negdje u istočnoj Evropi, pa onda vratno nađe karikature ljudi u istočnoj Evropi, pričaju o, ne znam, o nečemu, I on ti izbaci takav video. Da, htio sam da dam samo primjer, baš kad smo pričali kad si spomenuo taj alat koji generiše, ne mogu sad tačno sjetiti kako zove, koji generiše videe na osnovu prompta, odnosno opisa. Sora. Tako je. Pa vidim da Midjourney isto ubija, brate. Jes, Midjourney za grafike, znači da, definitivno je izuzetno jak alat. Koliko se na internetu u posljednje vrijeme pojavljuju AI generisane grafike, ljudi ne mogu to i dalje da razlikuju. To je ono što je... Da, nije samo to, mislim, prošlo si, možeš i voice. I voice, da tako je. I ti ne znaš u fazonu da li je to, ne znam, ono, da li smo to mi ili mi nismo mi. Što ti kažeš, znači ti generalno, ajde možda malo teže za video, ali ti možda dobiješ audio podcaste koje su AI generisani, a da zapravo... Da, mislim da. Ja, što mi nije ovde telefon, mogli smo to i sada live da testiramo. ChatGPT je progovorio, ne znam jeste to probali. Bilo, ali nisam ja probala, ja sam se gledalo predstavljanje. Znaš koliko priča srpski čoveče, baš je scary. Bukvalno... razgovor deluje strašno prirodno. To je isto do jezičkih modela, ono koje smo pisali. Znači, tako. To ti je ChatGPT, to da. Ti je bukvalno ono kao chat, samo priča sa tobom, znači razgovara. Da, i mi smo njega pitali, da kažem, negde, pošto nam dosta pomaže oko nekih automatizacija, i baš smo ga pitali, ja sam ga pitao koje oblasti programiranja su najosjetljivije na automatizaciju, da imamo šta će onda kaže, i on imao neke svoje, kaže da su poslije pod frontenda i QA-a osjetljivije na automatizaciju, jer je često pravolinijski, i s druge strane neke oblasti kao što su, ne znam, backend, DevOps, traže dublje poznanje sistema i ostaje manje, ostaju manje podložnije AI. Znači to i dalje možemo reći da se neke
pozicije koje zahtijevaju mnogo više znanja, stručnog znanja. Ti si također rekla da imamo i inženjerstvo, ne samo programiranje. Softverska arhitektura, da, recimo. Pogotovo da. To deo, ipak neće moći tako, da lako, te da. Zameni i neće moći da ide u to, kaže, nego ćeš biti tva dopuna. Jest. Ja mislim da i ono što možemo vidjeti, ono što možemo da vidimo sada, mi živimo bukvalno u AI revoluciji, možete vidjeti da je OpenAI dobio, su oni dobili 6,6 milijardi, a to najveće ikad investicija. Znači, to nije, oni nisu, nije evaluacija na 6 milijardi. Oni su dobili ulaganje od 6,6 milijardi. Da, što je nerealno. Radi, oni su bili u problemu, ali su giganti poput Microsofta i Apple. Nisu financijski problem. Nešto je bilo. Šta je bila poenta da su oni uskočili u pomoć? Ne, to je bilo sad. Sad je bilo, oni su ne znam, u sradnji sa je, Microsoft je tu mnogo para uložio. Podržali ih i dano. Bila ona frka kad su sema izbacili iz kompanije. Mm. E, to ćemo poslije pričati, to neki etici ćemo pričati, jer negde pozadina u tome ono šta oni stvaraju. Jeste, ali opet treba imati na umu da je veštačka inteligencija nešto što se uči i što se trenira na bazi podataka. Da. Pazi, uvek će morati da postoji neko ko tu bazu podataka puni znanjem, iskustvom, skillovima raznim. Ali ne misle za to. I sada je problem, pa ja iskreno, kako mašina da misli. Ti ne možeš da napraviš veštački mozak. Otu znamo što možeš napraviti. Ali znaš, svejedno će to morat, pazi, ono mora od nekud da uči. Ono da. Mora da uči. Mislim, i taj kod što se dopunjava na neki način, neko je napisao. Jako sam skeptična, ok, neke gluposti pešačke, neke radnje koje ti inače oduzimaju mnogo vremena, to super da ti zameni mašina, ali da li će mašina postati misleće biće, ono, zato sam i rekla kao Terminator, i urotiti se, pa ne znam, meni to baš deluje apokaliptično i nekako nerealno, jer pre svega, da li mašina može emociju da ima? Koliko god bi uverljiv taj ChatGPT kada priča sa tobom, razumeš, to je nešto, neka mašina koja je naučila neki alat koji je naučio da priča sa tobom na osnovu nekih baza podataka, opet zasnovanih na realnim ljudskim razgovorima, ali to ima svoje limite. Mislim, tako, razumeš što hoću ti kažem. Jeste. Pričali smo ovde o podacima koje bi možda mogla da budu zamenjene. To mi slično. Ja se sjećam kad je krenula čitava AI revolucija, kad su ljudi na Twitteru objašnjavali, kad su stavljali razne primere. A to na osnovu imaš kao 15 mnogo, opisa. Da, 15 ovih, da. Ali mi... Između ostalog, pričalo se o web developmentu. On je najpodložniji. Prvi je nekako na toj liniji koji bi mogao da bude zamenjen, jer videli smo koliko primera je samo dato kucanja HTML kod ili nekog drugog. A ti danas možeš lako da napraviš sajt. Naravno. Ti već imaš ono neke teme i ostale stvari. Veštačka inteligencija to radi dosta brzo. Da, ali jedno je napraviti sad, drugo je napraviti neki kompleksan proizvod. Zato kažem, poredimo opet te dve neke stvari. Ali ti moraš pa proizvodu i nekom izumu prethodi ideja. Da, i sad naravno. Ti ne možeš, ajde, on može da napravi 10, 15, 100, razumeš, nekih proizvoda koji su slični nekim drugim, da. Ali to se taj kapacitet ti možeš trpe. Sada da vidiš, po meni, iz našeg korišćenja, koje stvari može da zameni. Mislim da su prvi prevodilac, to je jedan kroz jedan već lako zamenjivo, jer on može bilo koju verziju, ne možeš da uploadaš dokumente, ali možeš ceo tekst, možda vidiš, možda pretina bilo koji jezik. Pa i lektori, mislim, jer gramatički isto. Upravo dosta, to. Dosta ne, dobar. Grammarly stvarno... Grammarly. Da, pa ne vjerujem za Grammarly, nego to kaže lektori pa, također. Da, general, jer vidim, znači mi pričamo da živimo u eri, da, revolucije, ali integracije tih AI alata u već postojeće alate. Pa da. Znači, tehnologiju postojeće alate. Imamo Grammarly, imamo Google Translate, imamo, ne znam, Photoshop integrisao AI. Pa MailChimp ubacio AI, ja ste ne znam da li vidite ono kao... Da, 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 vidjela sam. MailChimp ima AI, tako je. Neke, to samo neke. I vrlo je sličan, da. Vrlo je sličan taj princip imali smo vladanu podcastu Zenhaira koju u fazonu korisničku, on ima taj Zenhair jeste, to su neki AI koji negde prve stvari u ono u sourcingu kandidata prilikom zapošljavanja, dosta ga koristi u korisničkoj korisničkoj podršci, jer vrlo često ti imaš kako to ide u nekim velikim sistemima koji imaju korisničku podršku, imaš tog prvog reda korisničku službu, koja ako mogu da ti uradi, oni urade nešto, a ako ne mogu šaljati dalje. I ti vrlo često imaš predefinisane odgovore šta može biti, ne znam, s tvojim alatom ili proizvodom problem, tako da zašto ti ne bi mogao da imaš bukvalno neki AI koji će da priča i ako ne može da reši, šalje dalje čovjeku.
Jeste, slažem se, isto bi Photoshop dao kao primjer, dakle to imaš one generativne, ubacivanje generativnih onih elemenata i fotke, znači znatno je pojednostavio jedan, da kažem, malo kompleksniji program i tako dalje. Ti si napomenuo sad kad smo, ajde da kažem, pravili neki koncept ove epizode, imali smo prvo pomoć AI-a i onda bi tu dodao recimo da je on izvukao jedan segment koji govori o tome koji su poslovi otporni na AI. Tu bi se nadovezao, Anastasija, na tvoje ovo izlaganje o empatiji, odnosno emociji veštačke inteligencije, da kaže da su recimo kreativni poslovi kao što su umetnost, dizajn, strateški menadžment i savjetodavne uloge relativno otporne na AI, jer zahtevaju empatiju, intuiciju i kreativnost koje je teško simulirati. Pazi, to možeš intuitivno da pretpostaviš, ne mora on da ti kaže. Naravno, jer ne može kažem, da tebe... Pošto ovo njegov odgovor. Jer ne može, ja mislim, to u nekoj dalekoj budućnosti, u nekoj totalnoj distopiji kad ćemo svi biti neki kiborzi možda, ali da tebi napiše AI neko umetničko delo koje će da te dirne, neki roman, teška priča, mislim. Ma ne znam, ja sam danas napisao, kaže, jo, what's, šta se dešava, napisao, jo, what's good my friend, mene to dirnulo. Ja sam bio, wow, brate, ovo je umetničko delo. Ja mu napisala pre neki dan, kao, hej, you, on mi napisao, I don't like your girlfriend. Da, mislim, kao, da, mene to dirnulo, brate. Meni kao, je to bilo smiješno samo, ali on je promptovan, razumeš, da to radi. Da li mislite da je, ajde, konkretno... Nekom je tu problem. Ono što ja vidim, znaš kao kad imaš neki poslovi koji su repetativni i ti njih radiš i sad postoji 6 milijardi, koliko postoji 7 milijardi ljudi na svijetu, znači blamiram sad. Možda malo više. Mislim da je 6. Oko do 8 je možda. I sad imaš situaciju, znaš kao, to će nam pomoći da mnogo dosadnijih poslova ubijemo da ljudi mogu da rade kreativnije poslove. Buras, koje kreativnije poslove? Ti zamisli fazonu situaciju, kaže, ne možemo sve da radimo kreativnije poslove. Bukvalno je postalo da podle neko ide da radi u rudnik, neko ide da radi u fabriku, neko, ne znam, radi nešto, nešto može se automatizuje. Ko nije kreativan, postaće kmet. Da, mislim, znaš ono kao, ali imat ćeš prosto da radiš kreativno. Bura, šta kreativno da radim? Sedim u stanu, tipa imam klađu i gledam futbal, ne znam, ono, igram igrice, daj ti primjer, ono, ne znam šta radim, gdje hajkujem, jel ćeš da hajkujemo, šta, ne razumijem. Kao, znaš ono, fazono kao, radimo mnogo, imat ćeš prekadeš kreativnije stvari. Koje kreativnije stvari? Jel ne znam slikam, ne znam. Jel znam pevam, ne znam. Želim da mi neko objasni kad kaže imat ćemo prilike da radimo mnogo kreativnije stvari. Koje kreativnije stvari? Možda možeš da pokušaš da slikaš i da... Ne slikam drvu prirode kao, ne znamo. Hoću da vidim ono, koje su to kreativnije stvari kad mi neko kaže moćemo da se fokusiramo na kreativnije stvari u napređenju drugih profesija, kojih? Ne znam, čini mi se da je zapravo ovdje reč samo o automatizaciji. Ti nisi grafički dizajn, nisam ja, nije ni Anastasija. Možda, znaš ono, bukvalno... Mislim, ti kad gledaš kod istorije, kao što Anastasija rekla, nešto, mislim smo točak, pa se ljudi proizvodno traju. Naravno, ne, naravno. To je, znači, pa si ti dobio Mazdu. Da. Da. imaš one situacije kao, baš je Kic je pričao o tome koliko je ova tehnologija menjala, baš, bacim se to predanje, znači, postoje čovjek koji je čitao novine, radnicima u fabrici. Znači na to je poznat, ti čitaš novine 20-ih, fazon, jedan dan je kao došao radio, kao šta, koji đavo, šta je ovo? I to njegovo mesto je napredovalo, automati, to više nije njegovo radno mesto. Verovatno kroz istoriju ima mnogo takvih primjera da su radili neki ono... Može čovjek prešao na radio? Moguće. Znači, moraš, i sad, to je ono kao, znaš, sad što svi pričaju, kao, morate da se uhvatite kao ne znam, da pratite tokove i da ne budete tu, inače da vas pregazite. Zato je moje sljedeće pitanje, kad govorimo o toj nekoj etici i radnoj i tome slično, da li sada zaposleni mora da se prilagode AI? Ali to nije etika, brate, etika neka druga stvar. Mislim, etika, da, ali ako kompanije koje uvode AI konkretno... Da, razumem tačno šta sam htjela da kažeš. Razumem što hoću da kažem. Znači, da li moraju da nauče, da nauče kako sad neke etički nove stvari. Kao što je taj čovjek čitao novine, možda je prešao na radio, možda je morao da nauči da koristi mikrofon. Da li sad ti, kao radnik, znači, treba se prilagoditi nekim potpuno novim alatima? Pa, da, koristiš, da li će to biti obaveza? Znaš kako ja? Ja mislim da savremen čovek mora da ima taj, da kažemo, mindset i prilagodljivost u sebi, jer ti ne možeš da, znaš, ono da dođeš kao tabula rasa i kao ja ne znam ništa, znaš, ja ne znam kako se ovo uključi, pa moraš sam da naučiš, moraš nekako intuitivno, šta? Stisni, kažem. Uvijek ima neko dugme da se upali. Još ništa nije bez dugmeta. Da. Ali razumeš, ne mere to bez kabla. Mislim da savremen čovjek sam po sebi mora da ima to neko početno predznanje i neku naviknutost na... Ja, radoznalost je bitna. Tako je, da između ostalo. Bitnija, da. Ti moraš da, kao kad je izašao taj ChatGPT, pa ja ne znam,
ono, svaka čast onom ko nije bio u fazonu, šta je ovo, kako ovo da, radi, ajde da ja to probam. Da li im poređenje sa mojim bebama, jer one u fazonu, a one su u nekom čudnoj fazi, njima je sad sve zanimljivo, ne znam, vide tačku, one će na tu tačku i dogod da klikaju, ili bilo šta, ali to jeste možda najbolji problem, znači, deca ne znaju ništa i sve što njima one su radoznale, uče, gledaju, šta god. Ti kad si, ono, kad si kako rasteš, tebe te stvari, evo, brate, moram nešto novo da naučim. Vrlo se te zamara i smara, ali ako pričamo o poslovnom svijetu, promjene su toliko se brzo dešavaju zadnjih 5 godina. To je ono, da. Znaš, to je to nerealna brzina da ti moraš da naučiš da primiš informacije, naučiš nešto novo. Yes. Tako da slažem s Stacy, ono što si rekla, moramo biti u stanju da konstantno učimo nešto. I mnogi kompanije s kojim sam pričao, evo, i na naši partneri, klijenti i na tržištu, su imali edukacije za svoje zaposlene. Neko ima čak programe da uče. Neki imaju već svoje interne alate, AI, koji su automatizovali neke procese i znaš, koriste ih za svoje potrebe. Da li je to interno ili eksterno, koji svojim klijentima, to zavisi od njih. Ali, i ako si pogotovo dev kompanija, trenutno, ako nisi neki način inkorporirao AI, sigurno kasniš. Ili da. Bar, mislim, za AI, ne, za ljudi koji se bave devom, nije samo ovaj, kako se zove, ChatGPT, ti imaš i Copilot. Tako je. Koji je možda, da, još možda zbitni za programiranje. Kažemo da je ChatGPT kao, zato što kao najuniverzalni primer, ali, ali imaš dosta ljudi drugih, koriste tako. I ovaj Gemini, koriste. Ne znam, koriste. Znaš šta, ima ovaj, ljudi koje ja poznajem, kojima se više dopada Gemini, pa sad imaju svoje razloge, zato što koristi Google primera... Search, zato što koristi, ne znam, neke informacije koje su relevantnije. ChatGPT dalje ima onu foru da ga pitaš, e, kao, šta misliš o tome što je Musk kupio Twitter, on će da kaže, pa nije. A je li to, je li to nije promijenio, nisu abdje to, ali šta nisu abdje to? Pazi, da. Možda jeste u odnosu, ali i dalje kaska tipa godinu dana. Da. To je bilo prošle godine, razumiješ? Sad ga pitaš kao... E, ali danas se prvo jedna zanimljiva stvar, nevezano za poslove, hoće da ubije Google. Kako mi? Znam na što misliš, kao Google kao Search. Yes. I sam Google ubija samog sebe. Aha. Mislim, u kom smislu? Što se tiče pretrage, mislim da i dalje je, ajde da sad ne budem što konkretnija. Znači, što se tiče same pretrage, mislim da ljudi i dalje preferiraju da odu na Google, da dobiju neku informaciju iz prve ruke, jer smo još rano, ali opet za neke druge stvari. Naprimjer, ti ćeš neku vest da pitaš Google, naprimjer, izraelski rat na pojasu Gaze, razumeš i te stvari, to ćeš pitati Google. Ali, boli me glava... začepljen mi je nos. Šta da radim? Šta misliš da je u pitanju? Da li je ovo ili on će da ti ovako i... To Google. ChatGPT. Znači, to ćeš pitati. Tako to da je taj postoje, nivo hipohondrije ko steći. Šta mi je? Ne, ali razumeš kao plastičan primer. Ti ćeš neke dnevne vesti pitati Google, ali ćeš te neke savete gde želiš da dobiješ bez pretraživanja nekoliko stranica i nekoliko portala, ti ćeš radije da pitaš ChatGPT da ti sažme više informacija za ta neka opšta da, stvari. Razumeš šta ću da dati, kažem? Recimo, da će dosta detalja informacija, ali da li će dati linkove? Možda dosta ljudi dan danas želi da pretraže bazu sajtova koju omogućava, ne znam, Google. E, ali hoću kažem da to generacijski jaz. Mi imamo situaciju da je TikTok dosta promenio Google Search, ali što ljudi, Gen Z, ljudi koji se nito vole da kucaju TikToku neke pretraživanje. TikTok ima neki sve algoritme, kažeš, pretraživanja. Imamo očiće da ljudi, pogotovo sve više mogu pitati ChatGPT, jer možda daće im više neke stvari šta može A, B, C, D ili slično, dok Google daje neke ono, podatke. Ja mrzim i dalje te kratke, mislim. Ja volim ono samo za zabavu, kratke klipove i to, ono, reels i, ali ja toliko ne volim da dobijam informacije preko, naročito ne volim da čitam one, kako se zove, bukvalno subtitlove, kao šta, znaš ono, mi nismo Gen Z, ali kažem da je meni to neverovatno. Opet se vraćamo na situaciju, baš sam pričao i sa Mišom, devojčice su naučile, to je neverovatna stvar koliko ljudi rade, nove generacije rade neke stvari kako ih naučiš. Mi kad smo bili, mi smo imali one telefone, sećaš se ono, fiksni telefon, ili stiskaš. Fascinantno mi je taj stvar kako ti nekog nauči, tako će biti. Mi većinom sad pričam sa roditeljima ili nekada pričam preko videa. Mm-hmm. Ako ja pričam s nekim telefonom, imam situaciju da one pokušaju da vide s kim pričam. Mm-hmm. I čuju glas, ali ne vide sliku, gledaju gde je slika.
One ne znaju šta to znači. Da. Ja hoću ti kažem da su naučene da gledaju sliku. Da vide, kao, da. I, znači, kao i Gen Z koji verovatno mnogo drugo preferuje neki drugi format. Jest. I mislim da sve ove stvari i ChatGPT i TikTok i sve ove nove stvari će, je, bukvalno jesu Gen Z više vibe. E, ja sam htjela samo da se vratim na nešto, pošto je ova konkretna tema oko searchovanja. Dosta ima polemike o tome, ne da li će tačno ubiti Google, ali generalno, ne ChatGPT, nego da li ovaj će AI da ugrozi portale. Naprimjer, Elon Musk je bio na proleće, pokazao neku statistiku koliko su manje renomirani web portali New York Times, ne znam, navedi mi još neki primjer. Koliko su manje čitani zbog pojave AI-a. To radi i Google. Znači, Google ti daje sada ono kratke informacije. Znači, pitaš ga nešto i on će ovako da ti izlista odgovor na početku, tvoje pitanje, da ti highlightuje. Highlightovat će ti iz nekog članka. I ti kad to pročitaš, to bi ušao da čitaš članak. Razumeš? Imamo tu jedan, neću kažem problem društva ili kako god, ali gubitak pažnje. Ljudi su izgubili pažnju za nekim long read formatom, big read i tome slično. Neće ljudi, znaš, žele sažete stvari. E, tu je prednost ChatGPT, koji ništa drugo nego tu bazu koju ima, koja daje informacije, dajete upravo iz tih nekih članaka, zar ne? I opet se vraćamo na ono šta koja generacija želi. Ako ja želim da vidim video, iću na TikTok ili Instagram, da vidim neki sadržaj, neko da razumeš, ako želim to da pretražim, multimediju. To jeste stvarno generacijski. Ako želim da čitam tekst, iću na Google. Ali Google, ajde da se vratimo na, ovaj, na poslovi ChatGPT i generativni AI. Hoću kažem da Google generalno je uvijek bio, kako oni pričali, to ti jeste mjesto protiv portala. Portali su uvijek želeli... Ali kad je Google i Facebook došli, portali su donekle, pa čak i to je bila situacija, znaš koliko su oni izgubili trafik, izgubili su sve i svašta, zato što su Facebook i Google i kako se zove Meta, jesu stvari medijski biznisi koji se oni svoj, dobro imaju 7 milijardu, ali njihova glavna stvar jeste plasiranje advertaja, reklama, brendova što su mediji radili godinom. Tako da to je bio taj rat. Nešto sam još pričao, neke stvari ono što mu kopka, što smo mi kao i čak i sam ChatGPT kao neće promijeniti programiranje, a mi stvarno moramo biti svjesni da hoće. I to, znači da hoće. Da. Jer imaš situaciju, kako god misli, da je jako loše stanje na tržištu u smislu zapošljavanja. Kompanije miruju. Znači ti imaš takvu situaciju, imaš dosta devova je dobilo otkaz i ne može tako lako da nađe na posao. Dosta posla se automatizovalo sad zbog ovog, nije ti možda više potrebno 20 ljudi nego 5 da bi se neke operacije uradile. Po defaultu on zamjenjuje programere. Sad, znači neće zamijeniti sve, neće zamijeniti dobre, ali meni je ChatGPT i generativni AI, ja kažem, ubica srednjih i loših programera. E to je ono što je pod meni, jer smo imali situaciju na takvu situaciju na tržištu, da je mnogo školica programera napravilo armiju ljudi koji su radili posao. Ovo će sigurno da ubiti, znači ovo ćemo da stavimo u, kako se zove, u Reels. ChatGPT je ubica srednjih i loših programera, mediokrata, da kažem, kod programera, sigurno. Znači, mi smo, tržište smo pričali prošli put, pa smo napali nasilne seniorizacije kadra, gde su ljudi seniori poslije 4-5 godina, jer zato što zbog takvog tržišta i prodavanja, tog prodavanja staffinga, tj. Prodavanja ljudi kao usluge i outsourcinga. Imamo situaciju da će ovo sigurno da ubije veliki broj programera. E sad, pojenta je što to javno tamo niko ne smije da kaže. Ja razgovaram sa mnogim menadžerima, CEO-ima, ljudima koji vode programe, koji često ono, zapošljavaju programere, to znam kao, situacija na tržištu se promijenila, hteli oni, hteli ne hteli. To nije znači da će imati manje plate, ne. To je i dalje jako plaćeno, nosno zanimanje. Ali situacija promijenila i samo lud čovjek može da kaže, a nije tako. Pa jeste, ja ne bih se zadržala samo na programiranju, isto, znaš. Nije bi nije isto na tom. To svako ko je mediokritet i ko je ignorant i ko neće da uči nove skillove i ko nije zainteresovan da... Dakle, nije timski igrač, vrlo često tačno, to je bitno. Tačno, ovaj, bit će zamenjen od te tehnologije ako ide protiv nje. Ako neće da uči, ako neće da se zanima... Naravno, to je što je. Bukvalno gubiš skillove, a opet tehnologija dobije svoju prednost. Htio sam da kažem, kad smo imali veliku anketu na netokraciju programerima, jedno pitanje je bilo kako koriste AI. E, vidiš, to je ekstra. Bilo je pitanje kako koriste AI i bilo je pitanje da li se plaše AI, a niko se ne plaši AI-a. Da, sećam se rezultata, niko se ne plaše AI-a,
a obično 90%, preko 90% odgovora je bilo da AI koriste kao asistente, odnosno da im pomažu u skraćivanju operativnih stvari u toku programiranja. Da. Dakle, govorimo konkretno o programerima. Vrlo verovatno je to tako. Da, ne znam šta da kažem. Ja mislim da i dalje lažemo sami sebe. Zasnitelo. Da lažemo sami sebe, da to se to neće desiti. To će se desiti vrlo brže nego što mi mislimo. Nije lako automatizovati, koristi sales, ne znam, za neke procese gdje imaš, koristiti tipa ChatGPT za neke, ne znam, kreativne stvari, content, marketing, ali ne znam, možda neke stvari koje su malo, malo naprednije i stvarno zahtijevaju nešto više. Repetitivne zadatke je bilo moguće. Znači, također, ja radim, ne znam, partnerstva, sales, svašta se radi za netokraciju, nebitno i ono dalje, neke stvari sigurno može da radi brže i bolje nego ja, stvari koje zamaraju. Da, znaš, mi smo, koji su pešačke. Upravo to, jer on uči mnogo brže nego što mi učimo. Mm. E to je stvar. Yes. Ja, na primjer, oni dalje neka napišem, sastavim neki sales script ili sales stvar, ili, to je i dalje generičko ako mi daš dobre promptove. Neke epizode smo sređivali s pomoć ChatGPT-a, mogu da kažem da su sve bolji i bolji. Znači, kad smo radili prvi put, radim, ne znam, prepoznat za podcast, to je bila katastrofa, sve bolji i bolji. Naravno, i dalje je problem to personalizacija, ne znam, same sagovornike, temu i slično, ali sve bolji i bolji. Vidjet ćemo kako bude taj video, kako napravi slično, ali svi smo zamjenjivi. Kako god mi kaže, možda zameni podcast koji vratno zna, znači, da uradi bolju YouTube optimizaciju, promociju oko svega, što god da bude, ne znam, mnogo gledaniji. Razumeš ono fazonu, znam i situaciju. Hoću da ti kažem, pogotovo što su mi takva zemlja gde, ne znam, moje razi drugi podcasti uspjevaju, da ne želim da imenujem sad, ali svi znamo koji su, slash neke priče, ali hoću da ti kažem, taj nivo, on je vrlo, vrlo lako može da radi bilo koji posao bolje od nas. Sjećam se ono, je li sjećate se, ste gledali Office? Kad je se Dwight borio protiv tjeza, ne znam, ovog tipa, protiv automata koji, ne znam, kompjutera koji kao ko će više dilova da završi. Aha. E, to je bilo pre, ne znam, pre 15 godina. Kad bilo je što možda pre 15 godina. Hoću da ti kažem samo, po meni sigurno ubija veliki broj pozicija programjera, možda ne nužno, neće biti otkaz zbog njega, ali automatizuje i ubija veliki broj pozicija koje jednostavno, koje su ljudima trebala se popune. Zato sam teo sad pred kraj da vas pitam, kako se to pripremiti za ovu AI, eru veštačke inteligencije? Govorili smo o edukaciji, učenju, konstantnom usavršavanju, je li to neki ključak uopšte postoji? Ko Zuckerberg, onaj bunker neki. Ja mislim da ne postoji šansa da se pripremimo, zato što on uči mnogo brže od nas. Jedini način da se pripremiš jeste da nešto, da ga ukomponuješ u svoj rad i to što on brzo uči i brzo izbacuje informacije, pokušaš da i što bolje iskoristiš. Da se prilagodiš njemu opet na neki način. Ne, on se prilagodi tebi. Znači, on se prilagodi tvom poslu, ako ti nešto radiš, ne znam, pogotovo, ono, mnogo lakše, ne znam, raditi intervju, raditi prevod, objaviti to sve, nego što smo priradili. Ili naučiš kao backup plan neki zanat i... Pa možda isto, ali realno ne možda hoblaje parket, ne možda lepi pločice, ne možda ništa te stvari, ne možda kreći, brate. Ne možeš. Znači, ono, tipa, ne znam, se okreći metar kvadrat, je katastrofa, brate. Ne može da kuva. Istina. Ne može da vozi. U stvari, diskutabilno pitanje. Diskutabilno pitanje. On možda vozi, mislim da je to... Mislim, Modrića je bio u Kini... Jeste, da. To je posebna tema. Samo sekund, koliko nas varaju. Znači, Mudrić je bio u Kinu 2019. ili 20. pre korone, čovjek se vozio... On je nulti pacijent. Da, ne, nije nulti pacijent, jako bio blizu u Kanadu, ali vozio se autobusu koji nije imao vozača. Elon sad ubacuje kao onaj taksi, znači 5 godina kasnije to je wow, ne buras, to je Kinezova pre 5 godina. A pazi, treba da uzmeš u obzir i to da je Kina totalno zatvorena što se tiče tih informacija koje dolaze u njihovom tehnološkom napretku. Ili, ja sam dosta ili se čula da su... zapadna Evropa pravi luda. Ili Amerika. Ima i to. Ima i to. Kao što radi sa kvotama i kontingent poreza. Ali kada tu dodaš nepristupačnost njihovog interneta, da ti kao običan čovjek ne možeš mnogo da se informišeš zbog onog Great Firewall of China. Mm-hmm. To ti ono... A to je realno to ide u korist Evropi i Americi.
Kao zašto oni da znaju da Kinezi ovako dobro tehnološki napreduju, super. Da, ali i pitanje trenutka, mislim, znaš, ono, imaš mnogo nezavisnih blogera koji šalju informacije. Kola, električna kola u Kini su brutalna. I jasno je da razbijaju u tom segmentu i jasno je koliko će pojesti Evropu i pitanje trenutka. To sam čula isto. Tako da, a i realno... Ne možeš da izbegneš i da opovrgneš činjenicu koliko napreduju. Pre svega, oni su ti maheri za elektromotore. Bukvalno svaka ona njihova glupost ima u sebi elektromotor, razumeš? I jednostavno su od nula krenuli. Mas proizvodnje toga, električna vozila, bukvalno automatizacija. Nema šta koliko je napredna zemlja i da će definitivno uhvatiti korak u razvoju AI-a i da su uhvatili tekako ako nisu i, da kažem, u početnoj poziciji sa Evropom SED-a. Da. Eto, to sam teo za kraj da prođemo, eto taj neki zaključak, definitivno je to da edukacija mora bude na strani, da se AI iskoristi kao najbolji mogući asistent za posao koji se obavlja. Programatori, čuvajte se. Vi nam svakako pišite u komentarima kako vam se čini ova epizoda, kako vi smatrate da AI može ili ne može zameniti programere, kreativce, bilo koje druge pozicije iz bilo kojih drugih industrija. Naravno, mi se gledamo i slušamo u nekoj od narednih epizoda Office Talks podcasta. Mali podsjetnik samo da se pretplatite na naš YouTube kanal kako biste bili u toku sa novim epizodama koji izlaze svakog četvrtka, dok Office Talks možete pratiti i putem audio kanala kao što su Deezer, Spotify, Apple Podcast, Google Podcast i drugi. Do naredne epizode, pozdrav!